prostoriji. Znači, morate da sve podignete i kreveta. Nisu svi za stolom. Nisu. Proko. Podelila bili... sam zadatke. Neko fali, niste bili svi za stolom. Miki, ko fali? Ne znam ja ko fali, presaberite se. Čoveče, Miki ima privilegije. I vratio se. Napustite prostoriju, svi! Mina. Odma! Samo ostanite vas dvojica i vi. Gde je Bora? Marko, i nađi Boru odma. Ne vidiš, vratio se. Moram nešto da radim. Dođem te, Boru. Ništa ne brini. Marko, nađi Boru. Anđelo, nađi Boru odma, proka ga traži. Brzo na zadatke. Ajmo svi! Brzo! Svi napolje. Krevete svoje, da povučete. Samo polako, samo polako. Zovite Boru. Ne, teo sam te pitam van. Ne, izađite sam. Ništa ne. Pa neću budem napolju, ne idem. Ajmo, Saška. Luno. Gde je Bora? Evo ga, otišli su po njega, mislim da na farmu bio. Boro! Sad će, otišli su po njega. Duško, zove Boru. Boro! Zove ga Proka. Kreveti da se zategne. I da ne zaboravi. Danas u toku dana. Nikakav posao nemoj da daješ Zorici Marković. Jesi je pohvalila kod mene? Jeste. I danas ne treba ništa da radi. Jesi me čula? Jesam. Jesi me razumela? Razumela. Drago mi je. Razumela. E, to. Znači, ovde da bude čisto sve, podoli sve. Sad ćemo polako, polako, bre. Farma je sva u blatu. Zadatak je sljedeći. Vodio me po blatu, gospodin Proka. Zadatak je sljedeći. Neko pametno ostavio crevo uključeno. Izvolite. Šta s Borom? Gde Bora? Dodaj ja pogledam. Ne, ti ćeš da ostaneš ovde. Sad me slušaj dobro. On i Bora svu posteljinu, ove jorgane sve napolje, da istresu i da vrate na svoje mesto i svaki krevet da se namesti ovde. Ni dojci. Jeste razumeli? Jesmo, jesmo. Hoćemo odmah da pokrenemo. Odmah, čim dođe, on odmah kreće. Da se počisti pod, da se, da, ko je, koga si ti zadužila da očisti pod, oni dvojica su dobili zadatak, a dalje radi po tvojem planu, ja kontrolišem. U redu. Tako. Gde je Bora? Malo, uzmite, sredite ovu kuću, Mićo. Pa gde je Bora? Pod. Sve kreće. Od momenta sve kreće. I neko ti još nije bio prisutan na sastanku, znači falilo je. Ne znam, ne zanima me. Sredite to. Sve će biti sređeno. Pikavce, kupite. Mićo, gledaj šta je ovo. Ja ću to počistim sad. Dobro. Dobro je sve. Hvala, Proka, živi bio. Vidimo se, prijatno. Prijatno, lako noć. Hvala vam, ja sam kažnjena. Ne bude da ovo radim van kao jer se ja nje bojim. Ne bojim se, nego ona koliko je puta prespavala sastanak, pa nije bila kažnjena, a ja sam dva puta već bila... Da, mora pravda da postoji, razumem te. Pa boli me baš ovo, zato neću ništa više ni da radim za ovu. Zorica Marković je pohvaljena i rekao mi je Proka da danas ništa ne radi. Zorica Marković... Ništa ne radi. Naš zadrugarka sad mi je rekao da si danas na odmoru. Pošteđena. To ti je nagrada. Ja inače ništa ne radim. A svi drugi, dvojica da tresu posteljinu ispred vrata ono da se skloni. Matora, ali ovo tvoje tost. Sad će doći. Evo, gde je Bora? Koji moj? Samo ti ostavite. Bora, ali i Bane čolo. I bolje stavite muškarci da ribaju pod, jer smo mi žene dovoljno ribali u ovoj kući. Ne, ali nema sada kako da se podelimo od svira. Vidi, kad mi, Teodora, brate, neka rade malo muškarci, mi koliko puta se uhvatimo pa brišemo. Ja ustanem ujutru nekad u pet, pa i Luna. Znam da si radila. Šta, mislim, neću sad više ništa. Oni su dosta ledni, dosta su, imaš ti, vidim ja, a fini, jaki, mladi. Fini, jaki i boli ih ona stvar. Vidi Nemanja. Čomi? Otišao je u hotel. Da, ostavi tamo. Gde je Bora? Molim? Kaže, neću. Jesi čuo šta nam je rekao? Jesam, ja mu kažem. Sedi tu. On kaže, neću. A kako nećeš? Neću, on kaže, neću. Ja hoću, on neće. Sad ću ja da ga zovem. Neće! Sad ću ja da ga zovem. Ovako, reci, Žiži je naredio Proka. Ja, deco, ne izmišljam, nije ovo moje. Odmah, rekao i odmah. Ja rekao odmah. Odmah. Ja sam spreman odmah da radim.
Gdje je Bora? Na farmi. Šta radi po farmi sada kad treba ovdje? Jel vidiš novi zadat? Pa nisam ja dala za znam. Jesam ja dala? Ne. Zorice, ti si pošteđena, nagrađena i pohvaljena. Od Proke. Jer si skuvala džem. Izvolite ko je tu, zadužen tu. Ko je za ovo, evo, nov zadatak je Proka dao meni. Znači, on će mene da ganja. Oće, opasno će da te ganja, da znaš. Ako se ne završi sve. Videla sam. Ne, dajte se na zajedno. Nema zajebavanja. I mi spavamo fino do pola 12, krši lom. Ali žele da ti kaže, Miča... Tebi ili sam ćeš mene? Tebi ja sam pila. Miča ćuti, sve na tebe preneo. To nije lepo. Neka, ne dirim. Ja sam u štali. Dođi da ti kažem. Pa radi, štali, Žiža, stavite. Ne može, on je rekao Proka da ja i Bora to radim. Pa što onda da štalu? Pa ne, neka on radi štalu. Pa ti sam, ovo iz kresa lakše ti je. Što bi ja radio sam kad je treba dvoje da radim? Pa što bi radio, bolim da kura, neću. Da ti samo kažem, Pile. Proka je meni rekao, ja nisam to izmislio. Šta je rekao, moje ime baš? Da. Ja i ti, majka. Ti i ovaj mali, da istresete posteljinu napolju i da namestite sve krevete. Ja znam što krevete. A druga, a divna, pere pod. Eto tako. Eto, mišljate, ja lažem svega. Mi rekao baš bolje bave, obavezno. Nas dvoje je zadržao ovde. Sad drugi put. On je drugi put došao. Žiža, ali on je u štali. On nije ni znao da sam ja u štali, to je problem. Može poslati. On nije ni znao da sam ja u štali. Što se to sad ni strese lepo? Da bi moglo se počistiti, tu nema puno. Pitam te, pa pitam ja. Pa evo ga, ko je dobio zadatak? Ali on neće sam. Pa šta neće sam da radi? Rekao dva.